niko ovde. Evo, završili smo ulepšavanje jednog kućišta. Pa vreme je da ga startujemo. Da imamo koliko je to lepo. Nema šta. Ovo će da se farbi, neće ni da se primećuje, ili neke kapice ćemo da stavimo, vidite, sve su lepo do dole. Sviđa mi se, dosta je lepo, dosta je lepo. To je to, diže Windowse. Zamenili smo i termalnu pasu na grafičkoj kartici, očistili smo je malo, koliko sad čujem buke nema. Jeste da ima 1, 2, 3, 4 ventilatora, ali nema buke. Svi su lepo podmazani i očišćeni, tako da... To je to što se tiče ovog klipa. Ako imate neki računar na servisinu ili ovako ulepšavanje, javite se i to je to. Pozdrav!